devojaka dosta. Fajn. Ovaj hoće opet rakiju. Ne mi ovde pecar u glavu. Čekaj dok sazru šljive. Fajn. Daj mu rakiju. Nek se otkači. Popiće mi više rakije nego što vredi ova prljuša. Ti mi si bile neoženjenosta. Ništa ja ne razumem ove Amerikance. Polako, da učit će oni srpski. Nego šta priča đak? Kako se smestili ostali? Dobro. Svi rade. On radi kod neke udovice Đuli u radnji. Top Simeon radi kod udovice Đuli u berbernici Šiša. Bob u berbernici. Ima da izgubi volju svako ko se kod njega šiša. Mite Đora radi kod udovice Đuli u Konjušnicu, a Žika nam Čor radi kod udovice Đuli u Kovačnicu. A šta si mi da pao s to babom Đuli? Što sam ja kriv, što je pola varaš i njeno. Ostavi tog baksuza. Znaš vrlo dobro za koga te ja pitam. Znam. Stanija. Pa Stanija radi sa svojom majkom kod Belog Sama. Kod kog Sama si ti krš? Onog što je napujdo svoje pandure na bila pa ga popi dario kroz tačom, a? Zar baš kod njega? On je veliki gazan, znaš. Sve ovo zemlje što vidiš i što ne vidiš, sve je to njegovo. Pa baš me briga za oranice. Nego kako ću da priđem Staniji kad isprebija smo ljudi. Ko ti kriv što si prga?